U toj zgradi gde smo mi se skupljali u Medulićevoj, da je u blizanju te zgrade, kad se sećam te kafane, kafana Kalnik, koga je se zvala, SK kafana Kalnik bila u stvari glavna baza Bad Blue Boys, gde su se oni skupljali malo te na 7 dana u nedelju.